Zašto baš večeras kod Milice Pavlović na nastup? Pa evo, odradili smo našu većinu posla oko nove pesme, oko promocija, emisija, intervjua. Stvarno smo gledali sve od početka da uradimo kako treba, evo, prvi put, stvarno da ne bude, da ništa ne izostane i došli smo malo da proslavimo, a de lepše nego da kod Milice koja stvarno radi to, ako da kažem, skoro najbolje ili najbolje ne strati. A reci mi, da li možemo da očekujemo neki duet između vas dvoje? Zašto da ne, ako bude neka pesma koja je stvarno dobra i kvalitetna, sa velikim zadovoljstvom. A reci mi, kako ti se Milica ovako fizički dopada? Ma, Milica je čudo. Mm-hmm. Čudo, stvarno, od početka do kraja ne može čovjek ništa zameriti. Mm-hmm.